Jao, i smeće malo crnogorsko. Pružila podršku. Nisam ja njoj pružila Anđeli Đuričić, nego bilo koja da je žena. To ću narod pita u ponedeljak da objasnim, pa ću malo da... To mora Aca da mi kaže šta da kažem, jer više ne smem ništa dok me on ne, dok njega ne pitam što se tiče lajvova i svega, imam zabranu. Ana Ćurčić i pored velike podrške koju ima takođe poseduje i veliki broj mrzitelja koje svakim danom sve više raskrinkavaju. Sada su iscureli zvučni zapisi u kojima vređa svoju veliku suparnicu Anđelu Đuričić na nacionalnoj osnovi. Podsećamo, Anđela je ušla u vezu sa njenim vanbračnim partnerom Zvezdanom Slavnićem, te su njih dve ratovale tokom cele šeste sezone najgledanijeg rijalitija. Ovaj zvučni snimak je na osnovu raspoloživih podataka nastao tokom leta i to neposredno nakon raskida Zvezdana i Anđele. Đuričićeva je tom prilikom pričala da je navodno bila žrtva Zvezdanovog fizičkog nasilja. Pošto je slično tvrdila i Jana da je navodno doživjela sa Slavnićem, ona je tom prilikom javno dala podršku bivšoj ljubavnici svog muža ili nam je barem tako izgledalo. Ovi novi Audi snimci bacaju sasvim novo svetlo na tu situaciju. Jao, smeće, jedno malo crnogorsko, pružila podršku. Nisam ja njoj pružila podršku, nego bila koja žena da je to doživela. To ću narod pita u ponedeljak sve da objasnim. Mora Aca da mi kaže šta da kažem, jer ne smem više ništa da radim dok njega ne pitam. Kada su u pitanju lajvovi, imam zabranu, rekla je Ana.